Ja sam u jednom trenutku svog života kada sam bio u dubokoj tišini, pri dnu sa samim sobom, osetio da nemam pomoć ni od koga više. U momentu kada niko ti više ne može pomoći, ni terapeut, ni tata, ni mama, ni brat, ni sestra, ni deca, ni partner, ni niko, onda kada ostaneš sam negde, ima tu potrebu za višim. A meni je to došlo, eto, u tom trenutku kao Sveti Duh koji je sišao bio na mene. U tom momentu ja sam bio jako uplašen jer mi se nešto desilo. I počeo sam da se smijem i da plačem u isto vreme, pa mi ništa nije bilo jasno šta me obuzelo. Čitao sam molitvu, ovo je bio ispred ikone. Kako te pustiti, mislim, ne te razbiram? Nešto mi se desilo, neko drugačije osjećanje u meni. Odjednom, nakon molitve sam nešto doživeo. Nisam znao šta je, pa sam jedno par sati nakon toga sam imao nerazjašnjenu situaciju sa samim sobom, šta mi se dešava. To je kao kad ti nešto mnogo jako u organizmu, neka euforija, ali ne znaš šta je, ni iz čega je, zapravo, ničim izazvan. Me interesira i što ti kaže otac, Tako da mi je rekao otac Đorđe da se ne plašim ništa, da jednostavno je nešto sišlo na mene i da budem srećan zapravo zbog toga i da se ne bojim jer retko se desi čak i sveštenim ljudima da se tako nešto dogodi odozgo, tako da sam ja negde od tog trenutka i posle toga obišao i 3 puta Jerusalim i stalno posećao Svetu Goru.